sreću. Luna, dobroveče, imam pitanje za tebe. Samo da te vidim. Dobroveče. Ćao. Ćao. Sinoć smo pažljivo pratili sve što se dešavalo, ali ja te neću pitati vezano za svađu, nego za nešto što si ti po prvi put rekla sinoć, a to je da se u kući neki muškarci lože na slobu. I rekla si da čak i oni koji njega napadaju, da to u stvari rade zato što se lože na njega. Da li je taj muškarac Marko, s obzirom na to da je on jedini u svađi sa slobom u kući? Ne, dobro večer tebi, Ivana. To je bila stvarno šala. Sreli smo za stolom i Miljan, ne znam, neko je pričao nešto i ja sam dobacila i šale u smislu kao ovde su neki ljudi zaljubljeni očigledno u slobu. Čak i oni koji ga napadaju, da, već sam to izgovorila, ali nisam mislila ni na koga konkretno stvarno, samo čisto onako i šale sam prekomentarisala, da ovde se mi nekad tako šalimo, Milan, Sloba i ja, ne znam, dosta nas, tako da samo sa mnom je bila šala, ništa, ni na koga nisam mislila, eto. Rekla bi, samo nije. To je bilo baš u trenutku kada su se oni svađali sa Markom? Ne, zato što je Sloba bio rekao Marku kao i šale, jesi ti zaljubljen u mene? Da, i zato sam ja posle prekomentarisala to, apsolutno ne mislim, Bože, daleko bilo da je to istina. Bilo je stvarno šala i eto, daleko od toga. Hvala ti. Možemo da čujemo Slobu i Marka. Slobu, da li on misli tako nešto i Marka, da li ima istinu? Ne, ne, ja sam to rekao u kontekstu jer sve češće se čuje iz njegovih usta neka prozika na moju stranu. Samo sam zato rekao, onako, iz sprdnje čisto. Zaista ne mislim dečko zaljubljen u mene, bez to za životom nema. Jel misliš da je neko drugi u kući možda zaljubljen u tebi? Pa te zbog toga napada? Ne znam, zaista nisam. Molim, pa me zbog toga napada neko drugi? Ne, zaista ne znam. Nisam nikada o tom razmišljati moj. Marko? Pa meni nije jasno zašto oni misle da ja njih napadam uopšte. Znači, ja samo iznosim neke činjenice gde smatram da oni nisu u pravu i gde su pogrešili što se mene tiče. Ti u svakoj rečenici je umane slovo. A ja nikad nikog nisam prvi napao, niti bilo šta. Ja samo komentarišem neke stvari koje po meni nisu okej, nisu normalne, nisu ljudski, nisu ovakve, nisu onakve, nebitno što sam sve komentarisao. Dakle, Luna uporno priča da ja nju napadam. Ja nju nijednom do sad nisam napao direktno nešto da sam krenuo da je napadam i da ju pričam, da je kljucam mozak. Znači, ja ona uporno to priča. A to da sam zaljubljen u Slobu, mislim, to je van svaki pamet. Dobro, to je šala, ajde. Ba, Luna, mislim, šta? Dobro, šala. Moram da komentarišem Marku. Molim te, to napadanje stvarno jako glupo i grubo zvuči. Mislim da ja tebe napadam daleko od toga. Marku sigurno ima problem sa Slobom i sa Slobom, zato što u svakom problemu on nađe slučajno tako nešto izvuče, samo Luna i Sloba, onako bukvalno u, tako, ne znam kako ni da kažem, samo tako, u prolazu, samo dobaci Luna i Sloba. Napravio je, kada je ispao problem među njega i Milana, on je dečko, znači, ja ne znam odakle ima ušte ideja, ustao je rekao da smo sad Sloba i ja krivi što su ni dvoje nedruže. Pa da li si kad su oni ušli? Sada kad ja završim, ja pričam. Pa ajde da te pitam. Milan, kako se može slobodno da kaže, da li smo ikada Sloba i ja uopšte pričali o Marku, uopšte, a kamoli nešto ružno. Ja sam čak bila ta koja je rekla Milanu da Marko ništa nije rekao ružno za njega, nego da je komentarisao Slobu kad je bio nastup. Znači, ja sam čak i bila ta koja je tvrdila da Milan greši i da nije ništa rekao za njega ružno, nego da je rekao za Slobu. To kad je bilo za to, kada već moram da kažem, izvinite, na izrazu, pederu, ja nisam to čula. Ja sam sedala tu sa njih dvojicom, nisam čula to, nisam komentarisala ništa o tome, tako da sam opet ispala i tu okej, nisam se mešala. On, dečko, ne znam šta u njegove glavi, da nas dvoje trujemo Milana, tu neke nebuloze. Evo, ako smo ikad pričali o Marku, Sloba ja sa Milanom, slobodno može da kaže ili da pusti šta god, ili neko drugi da kaže. Tako da, dečko, totalno sliku drugačiju ima u svojoj glavi. To je pokazao da opet ima problem sa nama, jer mislim da mi to što se mi ne gotivimo, ne imam
zbog toga potrebu da imam okolo da pričam bilo što loše o njemu, jer mi je nebitan. Apsolutno, dečka ne vidim, nebitan mi da bi ja njega komentarisala. Tako da, to što on ima problem sa Milanom, to što on je kojom komentarisu, što je komentarisu ili nije komentarisu, ne zanima me, to treba da reši sa njim i da ne ubacuje meni slobu. Hvala. Dobro, samo ćeš da mi objasniš šta je značilo kad su oni ušli tamo, kad sam ja prokomentarisao da je Sloba odlično pevao, a sve ostalo je bilo katastrofa, ti si skočila i rekla si, ma pustite njega, on je ljubomoran i pohrlila ka tvojom dragom. Ljubomoran si, rekao sam za Slobu, ne za njega. Evo, objasni mi samo tu situaciju. Zato što si po meni ljubomoran, izvini. A dobro, objasni mi to. Majmun jedino što zna da pevaš. Ja sam realan, iskren, to je moje mišljenje koje sam izneo. To je moje mišljenje koje sam izneo, ti si, ma pustite njega, on je ljubomoran. Nema to tvoje mišljenje, ne, to nije tvoje, ti si čuo da si ti pričao. A ja nikad nisam rekao da si ti bilo što rekao ružno za Milana, nego za Slobu. Znači, prvo se informiši, a onda komentariši. Ma nije uopšte pitanje Milana, nego kao u fazonu, ma pustite njega, on je ljubomoran i krenula ka njim. Zato što ja se, ceo nastup, nisam mogla da gledam svog dečka kako peva, nije mogla slušala tebe kako pljuš. Ne moramo više da pričamo, okej. Jesi iskompleksija, isfrustrija. Dovoljno si rekla. Ivana, mogu da nešto kaže Vera za sama je sebe sad demantovala ono što je pričala u prvom delu izlaganja i sad što je rekla... Niti ona sama sebe demantovala, niti ona i što je pogrešno rekla. Ona kada smo Milan i ja ušli, Milan je otišao na jednu stranu, ja sam otišao kod Lune na levu stranu, Milan je otišao na desnu stranu. Uopšte nismo otišli zajedno kod Lune, ona je meni rekla, on je ljubomoran da je mene pljuo sve vreme. Pred svima je rekla i skočila. Pa pet ljudi pored nje pre toga rekla da si ti ljubomoran, da si ti vikao majmun, jedino što zna je da peva, a ti si rekao da si rekao jedino što je valjalo je Slobi nastup, sad ste bili katastrofa. Ne, rekao si on je majmun, jedno što zna je da peva. To si rekao, brate. Šta si ti sve meni izgovorio, kakve to veze ima? Da li sam ja rekao za tebe, da li si majmun ili nisi majmun ti? Brate, ja kažem za stolom kad si ti tu, brate. Ono fazno, ja ako te pita, ako ti mene pitaš, ti si meni mnogo veće uvrede pričao od toga, mislim majmun i to i psovanje i slično. Ti priča iza leđa, brate. Ti sam mrmljaš tu u bradu, evo, sinoć smo potvrdili. Šta si potvrdili, ja ustao ovde svaki put. Pa posle si tek ustao kad te Mića digao, da. Kad te Mića digao, brate, e, onda nisi imao kudi, onda si morao da kažeš, a mrmljao si tu u bradu, znači dok je bila rasprava između mene i tebe. Ne znam što ti misliš. Verujem da si ti njemu i tekako nebitan, a ti samo pričaš o njemu. Svako tvoj mi zagranio je Slova. Šta pričam, vidiš da sama se pokreće cela priča. Znači, uopšte mi niste bitni. A a ti baš imaš onako jednu specijalnu ulogu u svom nastupu, sviraš vešačku gitaru i kao... Pa mogao je. Ja nisam gitarista, ja sam DJ, izvini. Ja sam DJ, on je mogao mene da komentariše, on ima iskustva, ajde bio u Pinkovim zvezdama. Ali nije, što bi te komentarisao? A mogao je, mu ja branim. Ali nije, ti jesi kompleksirni ljubomoran. Ajmo ja branim, ne. Ja sam sigurna. Očekivao sam više od Milana, nije uopšte bio razlog Slova. Ja sam sigurna da Milan nije bio sa Slovom, ti ne bi ni komentarisao Milana. Sigurna sam u to. Pa to ti, tako u tvojoj glavi, to da, tako ti razmišljaš. To mi je potpuno normalno da ti tako razmišljaš. Ja sam ovde 100 puta rekao za ovim stolom šta mislim o momku. Ne znam, da mrljam u bradu. Ja sam i taj dan kad sam mrljam u bradu, pre toga sam opet rekao tu, svi su čuli, ne znam kako ti nisi čuo, evo, bila je tu Mina, svi su čuli kako sam rekao da je dečko, naglas sam rekao sve što sam rekao i posle kada sam ustao, samo što on to da li čuo, da li nije čuo, ne znam ja to, znači ja nemam problem nikad nikome da kažem nešto u oči. Izvini Slovo, moram da ti pitam, zašto ti misliš da je on iskompleksiran i Marko, zašto ti imaš problem sa njima? Zato što ja mislim da očigledno ima neki kompleks od nas, jer sve vreme se hvata za nas. Sve vreme nas pecka, iako mi njega u životu nismo uzeli u usta, niti ga komentarišemo bilo s kim, niti negativno, niti pozitivno. Znači, zaista, čak sam ja taj koji je, i kada smo imali milion puta konflikte, pokušao na neki način onako indirektno da popriča normalno s njim, tokom filma, tokom ovoga, tokom svega snimanja. On posle toga svega vraća priču na isti nivo, tako da ja mislim da su tu neki kompleksi zaista. Da, nešto mu smeta. Očigledno, jer bez razloga me napada, znači da to, po meni je to kompleks. Opet ja napadam, mislim, ja moram da se pitam, da li mnogi bi rekli da se možda Marku dopada Luna, pa da je to razlog? A daj. Ne znam da li je to razlog, zaista. Ne uniču glavu. Marko? Pa ne znam kome to stvarno može da padne na pamet. Ali, ne znam. Uglavnom, ne napadam nikoga, komentarišem, samo mogu da komentarišem šta god, uopšte, to je naravno naše pravo, tako da svi komentarišemo sve situacije i kad nam zasmetaju i kad nam ne zasmetaju, i da li je nešto normalno i da li nije normalno, znači,
Ja komentarišem ono što vidim. A bilo bi normalno da ti komentarišeš sve što se dogodilo, ali ti komentarišeš samo nas. Komentarišem sve. Ne komentarišem. Pa ti samo vidiš sebe, naravno, kao i većina. Ali drugi vide, vidiš da to oni pitaju. Ali ti vidiš samo sebe. Šta me pitaju? A šta, nije me pitao uopšte da ja tebe, znači... Izvini, molim te. Zbunio sam se. Ajmo iz početka. Zbunio sam se. Ne, uhvatila me malo trema, ne znam zašto. Zbunio sam se, Marko, kod onog pitanja da li ti se možda dopada Luna. Ne, ne, pa ne, to, to mislim... Rekao sam da je to van svake pameti, da to uopšte nije... Nema ni veze s mozgom, a to što komentarišem njih, komentarišem normalno kad mi nešto zasmeta. I to je to. Hvala vam svima. Da, da. Hvala.